Đavo iz Rerne. Igore, kucno je čas. Uskoro će početi oluja. Uskoro ću oživeti svoje stvorenje. Uskoro ću jesti sendvič s tunom uz kupus kao prilog. Odmah se vraćam, Kuco. Moć groma koji struji kroz telo će učiniti šta treba. Danas je Odijev rođendan. John pravi tortu iznenađenja, a ja odoh do kuhinje da vidim kako mu ide. A i naravno zbog onog sendviča s tunom uz kupus kao prilog. Ovo je glazura za kasnije, a imam i ukrase za tortu. Sada, ako ste spremni, možemo da počnemo u redu. Da bi nam kolač bio ukusan i vazdušast, dodajte šolju sode bikarbone. 1 šolja sode bikarbone. I 3 štapića vanile. 3 štapića vanile. I pola šolje šećera. Pola šolje. O ne, nestalo mi je šećera. Zaboravio sam da ga donesem iz kola. Garfielde, brzo. Dodaj sastojke koje bude rekao, a ja odoh trkom do kola. A sada, sljedeće što moramo da dodamo jeste šolja brašna. Johnove torte nikad nisu dovoljno velike. Stavit ću čitavu vreću. 2 kesice kvasca. 12 kesica kvasca. Pola šolje mlijeka. Svo mleko. Moram da dodam još nešto mom čudovištu da bih ga oživeo. I nekoliko kockica čokolade. Svu čokoladu u kući. Stižem, Garfielde. Hvala ti, Garfielde. Mogu da nastavim. Dobro. Kuvanje nije zanimljivo kao jedanje. Da vidim gde sam stao sa receptom. 2 šolje sirćeta. 2 šolje sirćeta? To valjda zna šta radi. Natrijum karbonat i sumpor. Natrijum karbonat i sumpor? Gde da nabavim? Ček, školski hemijski komplet. Ne plaši se, Kuco. To je samo film s čudovištima. Odi, ne mogu da jedem sendvič dok mi pas sedi na licu. I još amonijum hlorid. Amonijum hlorid? Ovo je najčudniji recept za tortu. A sada je vreme da... Stavimo testo u tepsiju i stavimo je u rernu. Nadam se da će se Odiju dopasti rođendanska torta. A sada će snaga groma oživeti moje stvorenje. Snaga groma i dalje radi. Smiri se, Odi, to je samo oluja. Nema razloga za brigu. Odi, ponašaš se kao da si u ovom blesavom filmu. Moje stvorenje počinje da raste, oživljava. Uzet ću samo jedno parčence veličine Portugala. Nema svetla. I u mraku mogu da pronađem svoju hranu. Gde je torta? Vi ste ukrali Odijevu rođendansku tortu. To je moj posao. Priznajte, uzeli ste Odijevu tortu. Nije samo ustala i šetala napolje. Neverovatno. Fascinantno. Šta više, prava mera za desert. Pusti me. Šta sam ti uradio osim što sam pojeo 1.000.000 tvojih rođaka?
Drži se podalje od mene. U redu, sam si tražio. Garfielde? Evo ti ovo. I ovo. Pa ova torta stvarno izgleda odlično. Garfielde! Ali je i dalje Jel čudovište. ti to jedeš tortu koju sam napravio? U stvari, dešava se upravo suprotno. To je... Da, jedna od takvih. Pratite Cica Macu. Gotovo je, Harvey. Kako da volim čoveka koji je zaboravio na moj rođendan? Šila, dušo, nisam. Mislim, jesam, ali... Hoću da kažem, ali mislim ja... kakve veze ima? Harvey, nisi zaboravio na moj rođendan. Kupio si mi tortu. Jesam? Aha, jesam. Kako se ovo dogodilo? Uradio sam sve što je onaj tip sa TV-a rekao. Možda će on znati šta da radimo. Vratit ćemo se na vreme da vidimo kako napreduje ukusna torta koju smo napravili. I rez. Uključujemo se za 30 sekundi. O, gospodine Hodgkinse, a da li uživate u današnjoj emisiji? Emisija ti je dosadna. Ko još želi da gleda ljude koji kuvaju? Ali pokušavam da kuvanje učinim zanimljivim. Juče sam napravio teleće odreske, bili su odlični. Teleći odresci su dosadni takođe. Zato ukidam tvoju emisiju. Molim vas, ne ukidajte me, gospodine Hodgkinse. Molim vas, kuvanje je moj život. Nakon današnje emisije uzmi svoju varjaču i odlazi. Reklame su gotove za 10 sekundi, Eddie. Garfielde, odi! Ovuda! A sada ćemo pogledati Rernu da vidimo kako je ispala naša torta. Moj studio! Znao sam, stavio sam previše sode bikarbone. Neka je neko zaustavi! Bojim se da sam taj neko ja. Neće izgledati lepo, ali ću podneti veliku žrtvu. Poješću je. Ej, mogu li da dobijem još tonu sladoleda kao prilog? Stani,
Šalio sam se da ću da te pojedem. Držim dijetu sa malo kolača. Oh. Oh. Oh? Moj mačak! Kuda su krenuli? A penje se ka tebe predajniku. To je užasno! To je grozno. Ovo je uzbudljivo! Upravo je to trebalo tvoje misijeti. Radit ćeš još jednu sezonu. Hvala vam. Ej, testasti, pogledaj me na čas. Drži ovo. Bolje da se sklonim s ove antene što pre. Garfielde, uspeo si! Više nećemo gledati to užasno čudovište. Jok. U narednih 10 minuta s neba će nam padati kolačići. Srećan ti rođendan, Odi.